Dobar dan i zaista mi je drago da imam čast da ugostim decu i delegaciju iz jednog ruskog rata. Kada mi je direktorka rekla da je uspostavila saradnju i da su zaista naišli na izuzetno lep prijem i gostoljubivost, eto, mi ćemo se potruditi da budemo dobri domaćini i da vam uzvratimo gostoprimstvo. Želimo da uspostavimo dobre kontakte, naravno na svim nivoima, i kad je u pitanju razmena u ekonomskom pogledu, znači kad su u pitanju i kulturni potencijali, znači saradnja u svakom pogledu. I jedna od ideja koju se nadam da ćemo svi zajedno podržati je bila i da se bratimimo, znači da uspostavimo jednu ozbiljnu saradnju, i mi smo poslali inicijativu i želja nam je stvarno da u nekom narednom periodu imamo, eto, izuzetno dobre odnose i da sarađujemo. Rusija je velika, Srbija je mala, i ja se nadam da i naša dva grada, odnosno mi smo opština, imamo 46.000 stanovnika, a znam da vaš grad ima oko 120.000 stanovnika, znači to je već grad, ne znam kakav je, to je kod nas regulisano zakonom o teritorijalnoj organizaciji, da zaista možemo uspešno da sarađujemo. I nadam se da, eto, mi možemo mnogo čemu da pomognemo vama, a i vi nama, eto, tako da vidimo šta je to što, koji su to potencijali kod vas koje mi možda nismo iskoristili, ili možda neke dobre ideje koje mi imamo, koje vi možete da iskoristite, ali u svakom slučaju da unapredimo tu saradnju, a i to i da, kažem, uspešno sarađujemo u narednom periodu. I naravno, ja se nadam da ćete se lepo provesti u našem gradu, u našoj opštini, da ćete, eto, uživati u ovim danima koje budete ovde proveli, upoznati mnogo prijatelja, drugara, obići naše škole, i eto, želim vam prijatan boravak u našem gradu. Uz tradicionalne ruske poklone, gosti iz Klina predstavili su i rusku narodnu nošnju, a đaci iz ekonomske škole pripremili su priredbu dobrodošlice. Iako su u našem gradu tek drugi dan, profesorka Galina Maskalenko puna je pozitivnih utisaka. Нам очень приятно побывать в вашем городе, нам очень приятно продолжить наши контакты и сотрудничество. Наш град мы принимали делегацию архитектуры и да, много леп град. Также направила поređение да смо ми као делегација из Србије боравили код њих у Русији у Клину у исто време када је председник Русије Путин био код нас, и ту проналазе некакву символику што се тиче дипломатских односа између две земље. Jako je drago što na kulturnom nivou produžavaju ovu vezu, naravno za sada su jako zadovoljni boravkom u našem gradu. Da li ste prvi put u Srbiji? Вы первый раз в Сербии? Я была когда-то, но это была еще Югославия. Сейчас страна изменилась, конечно, изменилось многое, но люди остались прежними, добрыми, красивыми и яркими. Ova saradnja dve škole rezultirat će očigledno i sa jednom inicijativom o bratimljenju dva grada. Da, mi družili školami, a sječas mi sebrajem se družiti gradami. I ja думаю, to je očin хорошее начало. Tim bolje, сегодня idет дождь. Дождь – это символ добра, символ успеха нового предприятия, нового занятия, нового дела. Yeah!